Zdravo. Šta se dešava konkretno sada sa tobom i MC Alex? Promenile su se, čini mi se, neke stvari na bolje od sinoć. Nije nego su se sada, evo, smijem se kad sam ušla ovdje. Ceo dan danas kao dve mumije ovako sedim, ležimo ovako. Šta kao ljute se, ti na nju, ona na tebe i teramo ime. Nervoza, znači do te mere, znaš da ono osjetiš negativnu energiju, ono koliko smo i ona i ja besne. Ništa, sinoć sam ja pričala iskreno sa tobom. I ona, i kad smo legle, pričala sam sa Banetom preko puta i rekla mi je da sam, pošto sam ja pre nego što si ti joj dao taj savjet, ja je to rekla isto i ona mi je rekla da hoće posle zadatka da popriča sama sa sobom. Ja sam pitala da li ćeš posle tog razgovora mi iskreno reći. U kom smislu sama sa sobom? Da, šta ona misli, prištite šta ona, svoje želje da, i... Da. Mm-hmm. Da li ona želi to, šta želi i sve to da popriča sama sa sobom, šta se događa i sve. I ništa, pričala sam sa Banetom i ono sat vremena, ono sam krenula na drugu stranu i naravno nisam mogla da odolim, razumeš, i onda sam je tako češkala jedno sat vremena i naravno nije se bunila ništa. I jutro sam ustala, poljubila i sve i nervoza. Ja kažem, ajde idi, pošto u zadatku smemo samo kad smo u WC-u da budemo razvojeni. Rekao, budi u WC-u, šminkaj se da bi ja mogla da poletim po kuhinji, da spremim Viki nešto, nije bio dobro, standardno njegovo, i da spremim. Ja sam za bukvalno 25 minuta spremila i pile i ovo i ono sve, izduvala se onako u kuhinji, ja je popijem u kafu i opet je počela nešto da vileni. I ceo dan danas indirektno sam je peckala, prozivala. Šta se dešava? I sada malo pre me uhvati nešto, opet sedimo, pričamo, čovjek, ja, Luk, nemam pojma ko je tu bio. I ja tu krenem, rekom, sad ću li to da te poljubim, znaš, i krenem, ali iz prdnje, iz ezanja, ono, vama tokila bi je svakako. I ovo, i ništa tu vamo, tamo, ono, ja da je uštinem, ono, nemo, ona mene, ja nju, tu se borimo. Ode u pušonicu, ja, a meni slatko da vidim da se nervira, ja to volim. Kunim ti se, ja sam danas uživala, njoj je, ona je toliko, Darko je tužna kad ne priča sa mnom, da meni, Bože me oprosti, glupovo zvuči, ali ne mogu kažem da mi je drago, nego mi je, zato što vidim da je sjebana, da je znači. Zato što ti je to potvrda da... Da. Ja kažem, ja onako danas je i krišom gledam i posmatram i onak, molim, trebam tako da se ponašaš prema meni, zasuzeju u oči, ona ovako za časkom zaplače kad priča sa mnom, da. I ovaj... I ništa, tu pušao oni, bavno... Šta ti je rekla, ženo? I kaže ona mene... Ideš ko kiša, ko da, dobro, ali to ću ti slušati. Kaže ona, kao, ja je tu sad stisnem, ona meni kaže i sada, kao posle ovoga, i da sam htjela nešto, neće biti. A ja rekao, ma ne, ovo je rekao, znači, bilo je šanse. Znači, nisi isključiva kao ranije. Bilo je šanse, ona kaže, pa možda. Ja rekao, dobro, a sedi tu Frani Čapićka, znači, evo sad su oni se doceči bila, znači, dakle, ne znaš da li bi bila, samo ona kao, ne znam. Okej, znači, ti onda ćeš da popričaš, ja ćeš... Pomak. Da. Izvukla sam iz nje na silu. Dobro, najedvite jade, ali vidi se taj... Da, ali kada dođe maca na vratancu, onda će biti, e sad ja pričam samo sa sobom. A šta je onda stvarno sprečao iz putava da kaže? Pa ljudi, desilo mi se, dopala mi se, probaću, pa možda neće ići, možda hoće. Ono što priča vama i ono što radi sa mnom, uopšte nema smisla. Veze sve znam, nema da. Veze. Ja sam ovako, ja onako, ja ne znam, ja nemam želju, nije mi se pojavila. Onda dođeš, Darko, ne češkam se ja s njom kao sa Dalilom. Na primjer, kad me češka pokosi ili to. Mislim, sad glupo, ali to je, razumeš, osjeti se ta energija i sve to, nije to tek tako. I kako se zove, ja njoj kažem... Trenje je drugačija između tvojih prstiju i njene kože. Čuti, nemoj, onako se vidiš uspaljena, nije mi dobro. I kako se zove, prosto kao, i onda mene... I ona mene nervira, onda kad ustane kao to, to ona nešto uvije, ništa ne kaže, i onda dođe... Još više te iznervira. Da, iznervira me. Ja sam njoj rekla, sve možda slažeš, ali ono što se dešava između mene i tebe, to je ta energija. Kao što ja ljudima nisam mogla da objasnim i da kažem da, ne mogu kažem da Lila zaljubljena u cara, kad je to veće ludilo, kad ti osjećaš nešto prema osobi, ludački, a nemaš poljubac sa tom osobom. Razumeš? Ništa. Evo, mi se duže cmačemo i grlimo i češkamo nego njih dvoja, puca sve od njih dvoje, strasti, ludilo i sve. Tako da, onda me nervira, ali opet razumem, ali treba da mi kaže, matura, ne mogu, brate, mili, ne mogu, jednostavno ovdje i da hoću, ne znam što mi se dešava. Zbog toga i toga, ali da znaš, to osjećam i želela bih, ali možda kao... Rekla sam joj i tada, kad bude odlučila, ne mora da kaže, ako joj je teško da bilo šta kaže, da kaže meni, a ja ću nađe način kako, šta da mi kaže, lepo treba popričamo u toj. Koliko te stvarno zabolelo kada je u Mićinoj i Kristine odabrala da oralno zadovolji Mati u smislu? Nisam mogla se povratim. Kad bi što kaže Čolak,
juče lepo objasnio, ja sam sebe uhvatila na žurci da sam ljubomorna, majke mi. Ja dođem, kako... A žurka je usledila posle te... Nervira me što laže, jer je nju Mića, kao Mića je to, znate, kao Mićinu igru istine, on je to tako... On te kao navuče da kaže, ništa Mića nije. Kako može da navuče nekog da kaže ono što ne misli na želju. Mića je pre toga nju pitao, koji ti je najbolji frajer u kući? Ona da bude diplomata, jeli, kao da da odgovor vickast, ona je rekla kao pa matora, kao. A onda koga bi oralno zadovoljila, tačnije rekao je baš onako grubo. Onda je izabrala frajera. Da. E, i sad ona mene hoće da ubedi da je ona to rekla zato što je posjećena na bivšeg dečka, da ovo, da ona, ona je to smišljala celu noć, kako da mi kaže, znaš. I osjeća se loše. Ne, nije, to je tako, ne možeš mene da prevariš. Da, kažeš, dečko je fizički najzgodniji, lepo, momak u kući, uradila bi mu to, kad bi morala da bira muškarca. Ne, nego ona sad mene hoće da smekša, da ja ovo, da ona... A to je još više iznervirana nego, na primjer, da je iskreno rekla, da. E, kada bi onda ja vidim na žurci njih dvoje čučere kod vrata, gde svi znamo da ima prilike da nekada hoće da ugrabimo trenutak i ono kada je bilo Kristina, što ono tu kod vrata. I onda dolaze i u tom trenutku Dalila i ja gledamo, tad sam rekla Dalili, i njih dvoje igraju onako, razumeš, i naravno da kad mi se neko sviđa da mi proradi taj crv sumnje i ono malo iz Dubomoriša. Doduše, ja nemam prava njoj da kažem, nismo u vezi, ali sam, eto, rekla Dalili. I dešava mi se često ta neka energija sa njene strane, sve bude super, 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 i onda krenu što durdemo, kao nemoj, kao. Znaš, nemoj tu pred drugima, kao. A celu noć se mazimo i češkamo i kao, nemoj kao to da radiš. A onda me to nervira, malo me isprovocira i to je to. Kako komentarišeš noćašnji sukob Dalile i Sandre Rešić? Od koja je udaljila, zbog čega? Da li si ti na neki način doprinela i kumovala čitavoj toj priči? Kako komentarišeš stanje u kojem je trenutno Sandra? Sad sam je videla da je izašla odavde, da je plakala i pitala sam joj, jesi dobro, ono kao, biću. Sandra toliko sve shvata od početka zadruge. Naprimjer, i ona situacija sa carem i ono kad je bilo. Prošle sezone isto nema ko nije pičkara, što nije rekao, izdržala je, bila je. Mislim da nju muče neke druge stvari, makar je meni rekla da je muči, da ne može ovdje da se uklopi, da nije navikla na ove ljude, da joj je teško. To je bilo možda pre 4 dana, mi je, na primjer, to rekla. A što se tiče ove situacije, ne, nisam kumovala. Meni je, ja da sam htjela da kažem, ja bih, kad si me ti pitao, ne znam da li ste provalili, ja inače ono što pričam pred Dalila, šta meni kaže, ne kažem, a znam. Nego kada dignete nju, ona vam kaže. Ja neću da budem ničiji advokat. Ja imam problem što se, kad pričam sa Dalilom, ne mogu i ne želim. Zato sam rekla Sandri da me nekad izgleda da priču u Dejanovo ime. Ti pričaš sa Dejanom, on ti se poveri, on ustane, neće da kaže ništa, pa ti prepričaš. Mislim, razumeš, ja neću to da radim, ne zato što sad, da možda meni priča gruja, pa da me boli uvo, došla bi i tebe bi ispričala intervju. A si ti malo udaljila od Sandri? Pa malo me je udaljalo, iskreno, ja sam se još ranije udaljala zbog Alex, znaš. Vidiš, sa vremena počela da provodim sa Alex, bila je ta situacija posle zadrugovizije gde ona me pitala... Dobro, možete zajedno da provodite vreme, mislim, sa Sandrom. Ukoliko je Sandra tvoja drugarica sa kojom hoćeš da provodiš vreme, a s druge strane imaš i devojku koju se udvaraš, koja ti se sviđa, pa sa njom provodiš. To je krenulo od zadrugovizije između mene, ali stvarno, meni Sandra ništa nije uradila da sada nešto. Prosto, evo, konkretno u poslednje vreme, ja više provodim vremena s Dalilom, ona se odvojila s Dejanom. Rekla mi je jutro s Dalila, pitala sam šta je bilo sa Sandrom, videla sam da se izvinila i drago mi je, zato što ja, evo sada kažem, stvarno između nje i Dejana ne postoji ništa, kakva zaljubljenost, priča i te gluposti, to stvarno. Ja sam bila tu kad je ona meni rekla da je neprijatno da legne to i treba Dalila da joj kaže izvini za to, zato što, ali ja sam znala da je to Dalila uradila iz te neke nemoći da bi malo i Dejanu uterala, a i opet i Sandri je zabolila. Znači, meni je Dalila prethodna 3-4 dana, svaki put kad vidi njih dvoje u ćošku dole da šetaju, znači ne pričamo o zadatku. Rekla kako joj je krivo, evo vidiš dupla drugarica, ovako, onako, ja tu naravno da neću iskomentarišem jer mi je, niti želim da komentarišem, budem upletena u to. Ja kažem, ma daj bre, pusti, šta, kakve veze ima, okrenem na sprdnju, ona i ja se zezamo i to je to. Ali mi je rekla da joj je krivo zbog toga da ima osjećaj kao da je ona bila tu za nju, podržavala je i sada tamo, razumeš, kao
sa druge strane. I stvarno nije dolazio. Onda Sandra ustane i kaže, pa ja kao nisam htela zbog matore, kakve veze imam ja. A veruj mi da se i meni i Rešićki u tom trenutku poveravala, ko što se sad poverava Đedoviću. To je kao kad bi rekao Đedović, e, neću ja da blejim s tobom zato što ti blejiš s matorom. A mi isto pričamo sa Dalilom, zajebavamo se, provodimo vreme, ono kad je sa mnom, mi pričamo neke naše priče, kad je s Markom, ide pričam. Mislim, zašto bi bilo ko se udaljio zbog toga? Me razumeš što ću ti kažem? Sinoć me to iznerviralo kad je odgovarala na pitanje, kao, pa ti si kao sva, uvek ona nađe nešto što ne treba. Mislim da Sandra, nisam htela da popričam, da, prebacila mi je za stolom, kao, Aleks je pitala kako si, ja ne vidim, Sandra je prvo neko ko je izuzetno jak i ko je pokazao to prošle sezone. Prosreć sezone, pred kraja je najviše brinulo da li je osudilo ovo ono. To sam i pričala i prošle godine. Kao što se kaže, i sve će se to razrešiti. Hvala ti mnogo na razgovoru, Dušice, vraćamo se kod tebe. Ćao.